Vi ste? Jesam, jo tu. A vi trebate mog zeta? Da. A šta, vi ste golfmajstor? Jesam, da. O, pa dajte, on će se jako razveseliti kad vas vidi. I ja isto. Zete Gačina, pogodi ko je došao. Čvrga! Za ovo licno si promašio, Milen. Izvolite, gospodine, uđite. Uđite. Idem ja. Majstore, kako ste? Jako dobro. Dugo se nismo vidjeli mi od ovoga... Pa od Al-Nasera. Anastera, da, odličan je. Dobro radi. Jeli, pa se nismo vidjeli od števanja ventila. Da, manje troši. Jeli, dosta. čudo jedno. Pa se nismo vidjeli od prednjeg štozdempera i desnog latobrana. Da. Pa ste rekli da imate neku razliku od plaće i da ćete s tim podmiriti auspuh i cinšpulu. Da. A od toga je prošlo 8 mjeseci, a od vas ni pisma, ni razglednice. Ne, ali javio sam za novu godinu, sam postao razglednicu, na kompjuteru imam tu sve. Aha, sad me još i jebeš. Ja sam stvarno vama mislio platiti, ali onda niz nekih situacija stvarno... Ma nemoj. Gledajte ovako, prvo sam imao obiteljske probleme, baka mi je slomila kuk. I ja sam onda morao... Jako dobro se oporavila. Ne, to mi je punica, a baka je u Dalmaciji. Dalmatinka. Da, i onda sam ja bio skoro mjesec dana dole i tu mi je otišla ta razlika, višak u ovoj plaći. I onda nakon toga je mali dobio kozice, ja nisam imao kozice ko mali i onda sam bio bolestan dugo, skoro mjesec dana, onda mi je otišla druga razlika u plaći. Ovo si je crk. A šteta, kaj bi ja delao? Kaj je bilo dalje? O poplavu. Je, poplava. Poplavu sam imao ovdje. Pa si se utopio. Skoro. I onda mi nije mi došlo, nisu mi došli ovi hitne intervencije, to sam morao sam platiti sa viškom koji sam mislio dati vama. I sad zadnje, prije par dana, ja sam otišao u firmu, dobili smo mogućnost kredita beskamatnog, 2 godine počeka. Prvi na spisku, ja kažem, ovo je za mog majstora. Jutros dođem u firmu da potpišem, kažu Švabo obustavio kredite, ovaj naš direktor neće da se bori. Ja sam rekao, ljudi, bit će krvi zbog ovoga. Biće krvi. Biće krvi, jel? Biće krvi. Znam. Čekaj, samo mi recite, ako vi znate nekog iz moje firme. Znam kako ne bi znao. Koga, pa možete... Tebe, muljator jedan! Tebe, daj mi moju lovu, Daj mi lovu, imam živce, nemam cajle, ubit ću te, kam brišeš? Ne. Nećeš pobeće. Tako je, skoči prek balkona, majmun jedan. Od tud ne izlaziš dok ne daš lovu, moju lovu i ja te... Nemoj skakat, ja sam šalim, gospođo, ne bu valjda skočili. Dečko, pardon, šta će se... Evo lova! Pardon. A šta se dereš, evo lova? Nisam se derao, sam malo galamim. Evo. Hvala lepo, pa kaj niste odmah rekli? Ste kao? Može. Tu Tursku? Tursku, da. Odiš u Tursku. Pardon za ovo... Ne dajte mi se doktor. Da. Pardon, oprostite. Da? Nemoj se ljutit, prosim te. Pepernicu? Opet pepernicu? Pa šta iš deru? I moj isto ždere pernice. Pepernice? Da. Dobro, pa nabavit ću sa Pokemonima. Koga? Suspenzor. A di da kupim taj suspenzor? U apoteke. A kaj je to suspenzor? A za balet malom za jaja. Suspenzor za jaja, fala na kavi. Bog dušo. Žurim malom za jaja. Jako žurim. Bog, hvala.